u kojoj meri je vreme sankcija i ratova uticalo na to da oslabi država i ojačaju kriminalne grupe koje su svojim delovanjem ugrozile čitavo društvo. Može li se govoriti o tome da petooktobarske promene nisu bile dovoljno duboke da bi dovele do čišćenja društva od kriminalnog nasleđa i da je država bila nemoćna u borbi sa mafijom? U kojoj meri su politički akteri bili u sprezi sa kriminalnim miljeom i da li je ta posebna vrsta odnosa stvorena u ratnom okruženju uticala i na nemoć državnih institucija u borbi protiv kriminala? Da li je ubistvo premijera Đinđića predstavljalo prekretnicu u svesti većine građana da shvatimo u kakvom smo društvu živeli, odnosno koliko je akcija Sablja doprinela tome da Srbija postane manje kriminalizovana? Čuli ste najavu, čuli ste teme večerašnje emisije. Izvinjamo se zbog malo kašnjenja. Večeras sa nama jesu gospodin Milan Novaković, bivši načelnik UKP-a MUP-a Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Miloš Vasić, novinar Velike vreme. Dobroveče. Dobroveče. I gospodin Boro Banjac, bivši načelnik UBPOK-a MUP-a Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Evo, to je jedan deo priča koje smo najavili. Ono od čega bismo krenuli, to je možda deo priče post 5. oktobarski, kada smo već došli do tih promjena, očekivali smo promjene i u toj sferi borbe protiv kriminala, nasleđa kriminala iz 90-ih i tada je oformljena grupa Poskok koju ste vi vodili i ona je imala poseban zadatak da otkrije ubice Ivana Stambolića, Ćuruvije i da locira na neki način kriminalne grupe iz prethodnog perioda i one koje su u tom periodu, da kao kažemo, nastajale. Šta je uticalo na to da taj proces ne dođe do kraja? Da ta priča, što se kaže, ne zaživi u pravom smislu? Pa sve ovo što se najavlja ne može kratko da se ispriča. Mora da malo to se i objasni. Posle 5. oktobra prvi put u MUP-u su bili koministri, tri koministra. Onaj koji je bio najvažniji, koji je došao iz opozicije, Božo Prelević, je već imao ideju da napravi jednu operativnu grupu koja će odmah da se uključi, da rešava ona ubistva iz prošlosti za koje su opozicionari večito govorili da to, kada oni dođu na vlast, to će odmah morati da se radi i da se reši. I on je onda predložio da se ta grupa napravi, jedno 15-ak policajaca. Sa sobom je doveo Ljubu Milanovića, koji je bio policajac u Beogradu, otišao do Kate, ponovo se vratio u policiju, a Ljuba Milanović je njemu sugerisao i predložio da za rukovodioca te grupe izabere mene. Ja sam bio njegov rukovodilac ranije. I mi smo vrlo brzo formirali, našli ljude, nešto iz kriminalističke policije MUP-a, nešto iz 29. nešto smo doveli iz Srbije i krenuli smo odmah da radimo negdje, znači jesen 2000. godine, da rešavamo ove predmete koje si ti već pomenuo. Drugi zadatak nam je bio da se sagledamo te neke kriminalne grupe koje su značajne u Beogradu i u Srbiji u tom momentu. Pa, pored Voždovačke, Rakovačke, Zvezdarske, otprilike nametnula se kao najozbiljnija Surčinska grupa. Kasnije nazvana Surčinsko-Zemunska, a kasnije je prerasla u Zemunski klan. Doći od toga na koji način se odvojilo to, tako dalje? Pa ja bih mogao odmah o tome ko su oni bili. Znaš, kako, ko je to milje bio? Koji je to bio značaj? Pa, suštinski. Surčinci su već imali ozbiljne kriminalce, a ovi Zemunci, to su dvojica kumova koji su došli sa područja Leskovca, rođeni u nekim selima u Leskovcu, došli u Beograd. U Beogradu nisu imali nikakvu nameru da se bave bilo čim nego kriminalom i to im je u to neko prvo vreme išlo tako što su krali automobile i krenuli su malo u drogu i formirali tu jednu ekipu koja može da krade automobile i vraćali automobile vlasnicima za novac. I to im je bila neka osnovna delatnost koju su dugo radili. 93. i 94. oni su čak i hapšeni, beše tako kao krenici automobila. Krali su ih oko VMA ljudima koji su dolazili tamo da posete svoje ranjene, bližnje i tako dalje. Pa oni su otprilike 94. i 95. godina za vreme tih ratnih dešavanja na bivšim prostorima Jugoslavije. Ja sam tada sistem okolnosti bio šef kriminalističke službe na Savskom Vencu i znam jedan događaj da smo ih uhapsili prilikom izvršenja krivičnog dela teške krađe na obijanje motornog vozila ispred VMA.
Naime, oni su koristili prilike te kad dolaze ljudi, dobiđu svoje ranjenike dole gore na VMA, onda koriste priliku, pogotovo ljudi koji su bili iz inostranstva, da im obiju automobila, automobila uglavnom drže sve svoje stvari, ceo prtljak, tako dalje, ili pak radu kola. I tada sećam, prvi put sam tada se ja sa njima susreo, znači to je period 93-94. godina. Znači tad su locirani kao neka vrsta, ajde kažemo, nižih kriminalaca. Obični motornjaci. I sad je, prosto je specifično, na koji način uspevaju da jačaju, kako uspeva ta kriminalna? Pa je prvi veliki vetar u leđa, kad su malo porasli iz tog taloga, iz tog dna kriminalnog, jeste poznanstvo sa Čumen. Ipak je Čume u to vreme bio značajna faca u ovom gradu i bavio se malo ozbiljnijim kriminalom. On ih je prihvatio i oni su radili za njega. Sledeća velika stvar jeste poznanstvo sa Legijom. Oni su se igrom slučaja preko Legijine žene, bivše žene od pokojnog Šuce, znali jer se od Dušana Spasovića žena i Legijina žena poznavale i oni su napravili tu kopču sa Legijom. Legija im je dao novu jačinu. Sledeća velika stvar za njih jeste bilo ubistvo Arkanova. Jer znalo se u ovom gradu ko je Arkan. Koji je značaj njegov u odnosu na tu vrstu? Da, pored Arkana ništa u ovom gradu nije značilo u svetu kriminala, sem on i onda ovi ostali svi niži rang daleko. U kojoj meri je tačno da su se, ajde da kažemo, pripadnici te grupe u saradnji sa, ajde da kažemo, nekim jačim kriminalcima u to vreme kao bavili osvetom za ubistvo Arkana? Jurili ostale kao po gradu i tako dalje? Pa, mnogo je bilo od priče o tome. Pa, njima su legije državna bezbednost. Arkan je za ovu državu bio značajan. I zbog njegove politike, i zbog ratova, i zbog toga što je Arkan mogao da digne, da smiri kriminal u gradu, da smiri navijače, da podigne navijače, bio značajan kod demonstracija i onda je državna bezbednost očigledno htela to odmah da se raščisti, da se reši ko stoji i ko je izvršilac kod Arkanovog ubistva. Dali su zadatak Legiji da on formira ekipu. Legija je imao svoje ratnike, one koji su naučili da ratuju, a ne nisu znali kriminalni milje gradski. On je onda poverio taj zadatak ovoj ekipi Dušana Spasovića i oni su onda tog momenta shvatili da rade za državu i tako su i ponašali. Oni su produžena ruka državne bezbednosti. Očigledno u toj jurnjavi za Arkanovim ubicama državna bezbednost je dala logističku podršku, a oni su bili izvršioci. I onda su napravili tu neku prvo spisak ko su ti koje treba juriti i oni su normalno na taj spisak dodali i svoje. Imali su svojih nekih neračićenih računa sa raznim konkurencija za drogu i onda su krenuli, pa Lajinović, pa Čenda, pa Skole i to napravili su u tom kratkom periodu, to je znači proleće 2000. godine, napravili su dosta zla, napravili su 5-6 ubistva, sve ona prepoznatljiva njihova sa čekuše iz automobila i tako da. I odjednom su oni postali mnogo važni u ovom gradu kao jedna ozbiljna kriminalna grupa. Ono što jeste specifično jeste njihovo vezivanje, što vi kažete, za njihovo samo vezivanje za državnu bezbednost kao da rade za nju. Jesu li oni imali neke legitimacije, bilo kakve, ono što kaže, priča je da su imali neke službene legitimacije koje su legitimisali i sigurno da su imali, ja ih nisam vidio, ali pretpostavljam da su imali neke službene legitimacije s kojima su legitimisali na ulici pred policajcima. Da, oni su tako imali neku vrstu i zaštite, samo zaštite. Ono što je važno, Mišo, evo sad što hoću da te pitam, ta vrsta veze njih i jedinice za specijalne operacije, to se nazire negde, ajde da kažemo, 2001. godine to počinje da biva neka veza. Čak možda i ranije. Čak ranije. Prvo da se setimo Legijine karijere. Dezerter, kaplar Legije stranaca, se pojavljuje 1992. godine, početkom, kao telesni čuvar Vanje Bokana.
da bi se kasnije priključio Arkanovoj srpskoj dobrovoljačkoj gardi, pa je tu negde bio pao u Zvorniku. I odatle i faksimil njegove iskaznice iz Legije stranaca. Znači, to je neki vrsta razvojnog kulta početaka. MUP BiH u to vreme, odnosno tadašnji RSUP BiH, zaplenio i to je posle izašlo u javnost. Odatle se prebacuje Arkanu, onda ga ima po Erdutu i okolo, pa se tu dolaze do te čuvene saobraćajne nesreće, gde je neko poginuo, Legija je vozio, on je posle neko vreme čak i hramao, bio je slomio butnu kost, koliko se ja sećam. Tu je bila podneta neka krivična prijava, po kojoj nikad nije bilo postupljeno, naravno, zašto bi? Naš čovjek, jel? Da bi se on kao instruktor kod dobrovoljačke garde, kod Arkana, probio polako i 96. godine, kada originalni sastav, 57 ljudi crvenih beretki iz 91. Se transformiše i dolazi u neku vrstu, pošto su dotle bili potpuno ilegalni. Mislim, bili su oni i dalje ilegalni, jer nikakve zakonske osnove za postojanje te jedinice nije bilo nikad. Oni se sad transformišu u neku vrstu ugovora sa državnom bezbednošću i tu se Legija pojavljuje ono kao instruktor i polagano, drugi Arkanov čovek, pa eto ga, bio je pre toga pod Bihaćem, pa je bio tamo, bio ovamo. To se dade ispratiti, nije problem. Da bi se nakon, dakle, 96. kada su se ovi konačno otprilike, ajde da kažemo, improvizovano legalizovali. Mada i to i dalje bilo ilegalno, jer po zakonu o unutrašnjim poslovima nije bilo nikakvog načina da državna bezbednost ima borbenu jedinicu, pogotovo ne tog tipa. Veći deo od ovih prvih originalnih 57 je umeđu vremenu izašao, povukao se, otišli su tamo i ovamo. Arkan je popunio crvene beretke većim delom sastava svoje srpske dobrovoljačke garde. I tada vidimo kako Legijin uticaj raste, to se vidi na fotografijama i na filmskim snimcima. Legija uvodi drill, vojnu etikeciju, salutiranje, način nošenja beretke po uzoru na Legiju stranaca. Samo dve jedinice na teritoriju bivše Jugoslavije nastale iz bilo čega, MUP-ova, vojske i tako dalje, nose beretku nakrivljenu na krivu stranu, levo, umesto na desnu, što je naša vojnička tradicija. Koje su te dve jedinice? JSO i prvi tjelesni gardijski zdrug Franje Tuđmana, kojim komanduju isto tako bivši legionari. Mislite na Gotovinu i ove ostale koje su kasno probudili? Ima ih još nekoliko. Ima ih još nekoliko. I svako ko se uvatio bivših legionara da mu nešto rade, se gorko pokajao kasnije, to je drugo pitanje. Imali smo jednog bivšeg legionara, generala Hrvatske vojske, koji umal da nastrada zbog 600 kila kokaina u Riječkoj luci. Jedva su ga spasli. To je afera iz 98. Pa što su ga spašavali? Da znamo, pa čekaj, mislim, to, ipak je to hrvatski vitez, heroj i branitelj. Kao i ovi naši. I sad čovek gleda ono kako ide taj uspon u karijeri. Oni su u toj jedinici specijalne operacije delili činove lopatom kako je kome palo na pamet. Sve su tu pukovnici, kapetani, kod Arkana su bili. Sa osnovnom školom. Sa osnovnom školom ili kao u Hrvatskoj vojsci, bilo, ne, mislim, 15 ili 16 generala koji su u anketnom listu pod obrazovanje pisali crticu. I ovi su svi pisali crticu, što bi rekao jedan od njihovih advokata, kad sam ga pitao malo bliže za njih, kad je već cela stvar pala nakon Sablje, kad nemoj, kaže, to ni tramvajsku kartu nije pročitalo. A koja je to bila vrsta poniženja za ozbiljne ljude u policiji i vojci koji su prošli u škole? To je sad dolazimo sad na to polako. Oni su se obezobrazili, naravno, pogotovo su se obezobrazili nakon 5. oktobra i prevrata. Kad je Legija izveo svoj čuveni cirkus na ulici. Jeli? Kad su ljubili popove u ruku i mislim pravili se veliki frajeri. Evo, kao, mi smo sve smo mogli da vas pobijemo, ali nismo. Ali nismo. Da, evo, mi smo fini ljudi, srpski patrioti i mislim tra. I uzmali su tu priču da prodaju, ja moram to da kažem, Zoranu Đinđiću i još nekim ljudima. Jedini čovek koji nije naseo na Legiju, kog ja znam, koji ga odmah pročito kao uličnog mangupa sa Ćoška iz braća Jergovića i munđosa i prevaranta, bio je Beba Popović. Jedino Beba nije pao na tu foru. Ja sam posle pitao, pišući knjigu o atentatu na Zorana Đinđića, pitao sam ljudi, rekao, mislim, kako ste mogli da dozvolite da vas izrade mangupi na takav način? Vrlo zanimljiv odgovor, sad da ne kažem od koga, je glasio, znači, svi smo mi mislili valjaće on nama za jednog dana i u jednom trenutku. E pa valjao im je.
Mislim, ne naseda se na te stvari. To je kad ozbiljni ljudi, intelektualci i profesori uzmu se bave politikom, oni su impresionirani nekakvim legijom koji ono, sa svim svojim ono, pištoljima, blindiranim džipovima, mislim, sa svim stvarima i tako dalje i tako dalje, ali dobro sad... ono što tada sve je progresalo... otišlo i prošlo. E sad da se vratimo na ovo što si pitao, Peđa. Obična milicija, ono, uniformi su, ne ih je mrzila, nije mogla da ih vidi na oči. Zašto? Oni su šamarali sa obraćajice. Oni su rasterivali patrole milicije. Prozir, crvena svetla. Prozir, crvena svetla. Sve radili. Pa znači, uopšte je življavanje. Ulice, bukvalno je življavanje. Da, jer ih je, Legije ih je, što kažu Zemunci, gasirao. I drugao kao, pa vi ste prvaci svetog, vi ste novi obilići. I onda se pojavljuju udvorički mediji. I laskavci u štampi, koji isto tako ono obogotvoravaju kao jedini sa svetom, ko nema im ravnih na svetu, pa to sve sam junak, pa to mislim ono. Sad ono, mi koji ljudi s nekim iskustvom, jel, uličnim ako ništa drugo, svi gledamo to malo, pa ono, govorimo ljudi, nije, je li to baš sve tako? Pa, ono, niko neće ozbiljno da se pozabavi tim pitanjem. Ja znam, ja sam razgovarao sa običnim milicionarima. Ja u principu razgovaram sa uniformisanom milicijom, ono, i s njihovim sindikatima i sve. Ljudi su bili besni, strašni. Onda se tu meni u trenutku pobune 2001. u novembru javlja kao potpuno nejasan odgovor Sretena Lukića Zoranu Đinđiću, kao mi nemamo snaga. Pa ja znam lično bar 100 policajaca koji bi uživali da ih pobiju. Dobro, ne, je... e sad, tu ćemo doći na to kasno. Dobro, da li je moglo da se spreči? Na vladi je bilo reći o tome, nema snage, nema mogućnosti, vojska je, naravno, nije mogla za to da su potrebi, to su drugi odbijali, sad da ne ulazimo u taj deo priče, verovatno je moglo da se nađe snage u samom MUP-u da se reši to pitanje sa njima. Ali sada nije to suština priče, koliko sve ono što je prethodilo samom ubistvu pokojnog premijera, imali smo ubistvo Gavrilovića, imali smo posle toga pobunu. Od toga počinje, od Gavrilovića počinje. Od Gavrilovića počinje. E sad, to su isto priče koje su se prebacivali, koja grupa je mogla da gubije, koja ne i tako dalje. Sad bi se ja dovezao na Mišinu priču. 5. oktobar je njih digao u nebo. Oni su to prikazali u svojoj sredini, da su oni 5. oktobar, da bez njih ništa tu ne bi bilo. Oni su uspeli da naprave... To je dalo legitimitet za sav kriminal. Tako je. Oni su napravili deal sa Legijom, oni su Legiju doveli kod Đinđića, obavio se taj razgovor jednom, dva put pre sami 5. oktobar, čak i u oči 5. oktobra. Oni su razgovarali, Legija im je rekao, ako narod, kako narod odluči, mi ćemo tako, mi ćemo se povinovati narod šta bude želeo. To isto su uradili sa pokojnim Boškom Buhom, koji je bio tada komandant brigade milicije koja je bila ozbiljna, jedna policijska jedinica koja je mogla da suzbije demonstraciju. Isti odgovor otprilike je bio i od, Boška Buhe. I oni su to što su uradili kasnije prikazali da bez njih 5. oktobar ne bi ni postojao. Oni su to čak za nagradu su dobili svo ono oružje iz Starog grada, znači iselila se cela jedna stanica milicije puna naoružanja, otišla je u Surčin I dugo je se za tim oružanim dan. Danas negde jedan deo je osnovno zakopan i nije vraćan. Svi ti kalašnjikovi su kasnije upotrebljavali u njihovim ubistvima. Čuveni Audi, je li tako? Tako je. I oni, posle 5. oktobra, hladno, znači država nije ih zadovoljila kako su oni mislili, država za te stvari, naša država nema pare da plati, oni su onda mislili da je njima sada dozvoljeno. I rešili su da kreću u otmicu. I onda su napravili taj jedan spisak ljudi za kojima neće niko da plače u ovoj državi, koji imaju pare, koji su radili pare u vreme Miloševića nelegalno. I onda su napravili taj spisak i polako počeli da mi ponavljamo. Ponavili su 100 puta. Dobro, mnogo imena je tu. Milija Babović, Brenin, Siri, Bobin. To je nerasvetljena otmica na neki način. Tu možemo i to da razgovaramo. Na koji način to? Od prilike slutimo da šta bi bilo. Tako je. I oni su krenuli i odmah već u novembru mesec, znači ni mesec dana posle 5. oktobra, izvršili su prvu otmicu Vuka Baruševića. To je sestra mu je Bojana, koja je bila žena pokojnog Trefa. Zna se da je on bio blizak porodici Miloševi, da se družio sa malim Markom, da je
imao mogućnost da se bavi švercom cigareta, da imaju free shopove koji su radili enormno i došlo je do velike zarade. I oni su znali da Bojana bi trebala na neki način da... Da se isplati njima. Da vrati par. I krenuli su te otmice i onda su napravili jednu seriju otmica sve do aprila meseca do otmice Mišković. I to je jedna od otmica, da kažemo, koja isto posebna priča, ali ubistvo Boška Buhe je također jedna tragična priča koja... kao i ubistvo Gavrilovića. I iz tih priča kreće sukob u okviru DOS-a, bacanje bombe na središte DSS-a i sukob sad tako između te dve priče. DSS, DS, u to vreme dve najjače... Oni su to smišljeno uradili. Kao klin. Oni su bacili na DSS bombu da bi došlo do tog nekog raskola iz ovaj političko, koji je bio tada na vrhuncu stvarno u ovoj državi. Sećate se tih napada na Đinđića i priča i medija i svega i svača. I priča o prisluškivanju odande, to su bila neke posebne priče. Evo, gospodine Banjac, ono što znam jeste da ste vi otražili od gospodina Đinđića i da ste pričali o tome da se nabavi oprema tako u BPOK-u, da biste se bavili prisluškivanjem tih raznih kriminalnih grupa. Vaši operativci su znali njihov jezik, način komunikacije, taj takozvani šatrovački govor. Umeli bi da prepoznaju njihove namere. Ta oprema je nabavljena i krenulo se u to. I sad imali ste neku vrstu možda, ajde da kažem, ometanja od strane tadašnjeg DB-a, pa prebacivanje na Milana Obradovića koji je slušao vaša lica, vi njegova lica. Šta se tu dešavalo? Otprilike po zakonu o krivičnom postupku koji je stupio na snagu od 1.1.2003. godine, zakon je regulisao da služba javne bezbednosti ima mogućnost i pravo da sluša telefone određenih lica koja vrše krivična dela organizovanog kriminala. I ja sam to iskoristio priliku da tu priču, pre svega pokojnom premijeru, da ga upoznam s time i da tražimo njega da mi hoćemo da imamo opremu. Hoću da moji operativci koji poznaju već te izvršioce krivičnih dela, da oni uživo slušaju njih. Znaju njihove i naglaske, i rečnik, i šatrovački, itd. I onda je bilo problem tu, mi smo siromašna država, da imamo dve opremu. Imamo opremu VIA, vama ne treba. Mi ćemo vama sve pomoći, ali ne treba. Ja kažem gospodine premijeru i pokažem jedan transkript razgovora da je koleginica ta tamo koja je slušala NN lice, kaže dobar dan, kako se, vidimo se večeras i u zagradu ostalo nebitan razgovor. Ja kažem, gospodine predsjedniče, mene upravo interesuje ovaj nebitan razgovor. Jer ko zna šta je tu rečeno, ti niko ide tako? Ja mu pokažem to i on kaže, koliko to košta, ja kažem, oko 200.000. Plaćeno, kupljeno. I normalno odlaze kolege iz direktor BIA i njegov zamjenik odlaze gore središte. No, Miša i Živajević. Odlaze gore i sad moraju da poznaju tamo te načelnike silnih službi koje tamo imaju i otprilike kaže mora da damo u poku da slušaju, da imaju svoje mere, da se tamo kabloji do njih sprovedu. To su posljedna lica, ali tako, iz tog milija, kriminalnog organizovanog kriminala, ali tako? Da. I kaže, međutim, jedan načelnik kaže, a to se sad tek posle, kad je smenjen Miša i Živaljević, kaže, ako mora da im damo, onda će mi smetati. I počinu da smetaju vrlo fino, prefinjeno. Sad ja imam, na primjer, obradu na nekim NN licem koji se bavi sa prodajom droge i sad hoću da ga pustim prvu turu neko kilogram heroina da vidim gde će završiti. Oni, pošto oni i dalje slušaju te mere moje, oni zovu Milana Obradovića, svog grada Beograda, kaže, Milana, imamo drogu večeras, idemo u akciju i ja ujutru dobijem izveštaj da su ta lica nad kojima ja imam obradu, odnosno moja uprava, već uhapšena od strane SUP-a grada Beograda. I isto tako... Kontra. I onda ja i Milana sedemo i kažemo, ljudi, ovo ne valja ništa. Ovi nas rade. Ajde se dokonamo šta ćemo raditi. Dobro, u suštini, ajde, ako su u jednom drugom slučaju pohapšeni ti koji su trebali budu pohapšeni, koristi neka postignuta, ali opet bilo bi bolje da svako radi svoj. Peđa, oprosti, mogu da pitam, Goru, izvini što se nešto uredinski posao. U jednom trenutku je optički kabel povučen od TT centra do vas u Makišu. Jeste.
I u jednom trenutku je BIA izgubila kontrolu nad tim što se događa, jer je to veliki protok i koješta. Je li tako? Tako mi je bilo rečeno. Pa su, kažu ovi iz UDPOK-a, nakon smene vlasti 2004. kad je Dragan Jočić postao ministar, a Rade direktor, su izgubili, jednostavno su propustili da primete da i UDPOK u Makišu sluša ono što po njihovom mišljenju možda ne bi trebalo da sluša. Pa tako dolazimo do onih raznih skandala u koje sam ja bio upetljen i tako dalje. O tome ćemo malo kasnije. To su famozni transkripti razgovora jedne advokatice i Bagzija, tako u vreme kada je on... Sada, da li su oni namerno ili slučajno ono, propustili to da primete, mi ne znamo. Dobro. To je za mene isto. Prvi put čujem to, tako da... Nastavit ćemo ovaj deo priče. Sad molim režiju za jedan kratak prilog i nastavimo razgovor. Molim režiju da pusti prilog razgovor sa gospodinom Srđom Popovićem. O političkoj pozadini ubistva premijera Srbije dr. Zorana Đinđića razgovaramo sa advokatom Srđom Popovićem. Zanima nas je li politička pozadina tog ubistva politički okončana? Ja mislim da je to, niko nije imao pravi politički interes da to rasvetli, to je jedno. I u stvari se to zataškava. Ja mislim da svakog 12. marta se čini neki napor da se stavi tačka uopšte na to pitanje političke pozadine. Odlazi se tamo pred vladu, ostavljaju se venci, ostavljaju i oni koji ga žale i oni koji ga ne žale. I dobro sam tekst čitao nedavno Vladimira Gligorova, koji je inače ozbiljan autor i mislim, za mene kredibilan, gde on pokušava da shvati kako je moguće da se to zataškava. I njegova, ja bih se složio sa njegovim nekim opštim ocenama, jedna je paradoksalna da se zataškava upravo zato što se sve zna. Što tu nema šta da se otkriva. Nego bi trebalo samo se vodi neki postupak. Da postoji velika nelagoda da se takav postupak vodi, je čak i ljudi u javnosti malo strahuju šta bi se tu otkrilo i ko bi se sve tu otkrio i kakav bi to potres izazvalo u državi. Tako da se sve svodi na ta ritualna podsjećanja na Đinđića, hvalospeve, a ništa se ni ne pokušava, naprotiv, po njegovom mišljenju koje ja delim, se cela ta stvar zataškava. To je, recimo, tipično meni sada da Demokratska stranka, čiji je predsednik ubijen, se tako pasivno držala i prema tom suđenju i prema jednoj čudnoj pojavi da je Demokratska stranka Srbije, DSS, da su oni potpuno aktivno i javno sabotirali to suđenje, prvo izjavama svojih funkcionera, da je optužnica staklenim nogama, izjavi Dejane Mihajlova, ubili su ga njegovi. Tim sastancima koje su oni imali sa Legijom dok je on bio još u bekstvu u Ministarstvu unutrašnjih poslova, čiju svrhu nisu mogli da objasne. I to nije samo moj pogled koji može da bude, s obzirom da ja zastupam oštećene, koji može da bude pristrasan ili kako kažem, bajaz, što kažu, nego u jednoj emisiji na televiziji B92, mislim da je bilo, portparolka specijalnog suda, Maja Kovačević, i 15 minuta govorila o tome kako je DSS ometao taj proces. Čuli
Čuli ste prilog, nastavljamo dalje. Sada ćemo da progovorimo onome što jeste prethodilo samom atentatu, kako je došlo do priprema za atentat. To jeste jedan deo priče oko mimoilaženja Čumeta i Zemunaca, gde su oni odlučili da možda ubrzaju te pripreme oko atentata, oko ubistva premijera Đinđića. To je specifična okolnost u kojoj se to dešava. To sve ima jednu predigru. Jednu predigru, da. Oni su uhapšeni u Francuskoj posle otmice Miškovića. Proveli su jedno vreme u zatvoru. Veliki pritisak, da ne detaljišemo to, verovatno se većina se vraćeni toga zna. Vraćeni su ovdje pritisak da budu pušteni. Onda prvo je pušten Dušan Spasović, kasnije on vrši pritisak za vreme protesta pobune na autoputu pobune JSO. Bila su dva zahteva da se smeni ministar Mihajlović i dva Goran Petrović, Goran Petrović i Mijatović. Jedan zahtev je ispoštovan. Oni su podali ostavili da su smenili. Da. Tako je. I tajni zahtev je bio da Zemunci moraju biti pušteni. To je tajni zahtev njihove pobune. Tako je. Tada okružni tužilac vrši taj pritisak na četvrto tužilaštvo da oni moraju biti pušteni i oni stvarno budu pušteni. Nailazi 2000. godina, to je bila godina njihovog procvata, onda su napravili seriju ubistava, prodavali drogu na Angro i oteli Miliju Babovića, uzeli ogromne pare i u jednom momentu, leto 2002. godine, Čume im više ne treba. Znači, Čume im više ne treba, Legija ga nikad nije mirisao i on je vršio taj stalni pritisak. Šta će vam ovaj seljak? Šta on? On se jedini ovajdi, on jedini se bavi nekim biznisom. Naša zajednička politička pobjeda, on je jedini iskoristio, a mi se i dalje bavimo kriminalom, jurimo drogu, jurimo otmice. Ne treba nam i reše da ga ubiju. Pokušaju trovanjem. I ti detalji se znaju. Pisma ne ide, uspeju, buhe idu, ali tako? Ne to ide kasnije. To je dobro. Ništa nisu uspeli. Pokušaju da ga ubiju onog dana. Kalinić i Legija izlaze iz tog kukuruzišta u momentu kad je on došao na onaj svoj plac. Pokušavaju da ga ubiju za nesreću ili za sreću. Kako ko gleda danas na te stvari. Zakoče im obe puške. Kasnije su oni pričali zbog čega to. Navodno nije odgovarala neka jedna varijanta, nije nešto odgovarala neka municija. Druga, da ti prigušivači koje su stavili da nisu bili adekvatni municiji koja je trebala se... Uglavnom, Čume uspeva da pobegne. Oni u tom magnovanju uspeju da jedan od tih kalašnjikova otkoče i ubiju ovog pratioca Čume. Tog momenta Čume tu je jasno odakle vetar duva, do tada ne, kad je bilo ono trovanje. I on počinje se sklanja da beži, pokušava da nađe u svom okruženju neko ko će mu pomogne, niko ne sme jer zna se ko je ova druga strana. Ostavljaju ga na cedilu i on beži, krije se. I Čume ćuti, oni mu dižu ceo na njegov plac defense. Ta eksplozija je bila maltene kao bombardovanje, treso se ceo Novi Beograd. Nema ko nije znao da su to oni uradili, jer to je jedino jedinica JSO i njihova ta teroristička jedinica. Mogla da izvede, ali tako je mogla da izvede. Niko ih nikad nije pozvao na razgovor povodom toga. Čume tu u nastavku pokušavaju da podmetnu drogu i neko oružje, ono oružje starog grada. Mediji svi obaveštavaju i pričaju o tome, direktno se snima kako se pretresa Kotobanja, nalazi se droga, čudo, i Čume počinje on sada da zove preko njegovih veza, imao je, znaju puno novinara, verovatno preko tih njegovih političkih kombinacija. Da, tako da. I on onda počinje da priča o njima, šta su radili, otmice, droga, ubistva i gura sada i Legiju. Do tada je Legija bio neprikosnoven, junak, Miloš Obilić, čudo. Heroj 5. oktobra, heroj ove države, mogo je da uđe, da otvori sva vrata u ovoj državi. Prvi Čume do duše, jedino Danica Drašković ga je uvek
posle Ibarske magistrale prozivala kao zlikovca, ali to se amortizovalo i to mediji su lako amortizovali. Ono što jeste specifično, kada je taj dan pobune, mnogi kažu da je Legija, ajde i zbog Zemunaca, zbog tog tajnog zahteva da se puste na slobodu, tu pobunu podigao zbog toga što je trebao da svedoči oko Ibarske magistrale. Taj isti dan. Jedan od razloga. Jedan od razloga bio je to sigurno. Je bio i to, ti dana je trebao se pojaviti. Plašio se da ga ne zadrže. Jer mislio da će da ga zadrže. Sve to ubrzava njihovu jurnjavu za Čumetom, ne mogu da ga nađu. Znaju preko njihovih veza u tužilaštvu i u policiji da je Čume već napravio kontakt sa policijom i priča sve detalje oko njihovih zločina. Dugo se priprema specijalno tužilaštvo, specijalnicu, bira se specijalni tužilac. Oni guraju, oni guraju svoje kandidate, ne uspevaju njihovi kandidati. Da, ali ne zaboravimo, Mile, ja vas molim, ne zaboravimo opstrukciju u Skupštini za donošenje zakona i izmena krivičnog zakona. To traje pola godine, zato kažem, to se dugo prolongira. Da to nije bilo obstruirano, da se donelo kad je trebalo da se donese, cela bi stvar verovatno drugačije ispala, a zna se ko je za to odgovoran. Zna se koje partije su to opstruirali sad. Među vremenu Čume prihvata zaštitu policije. Policija organizuje njegovo prebacivanje. Slovačka policija hoće da ga prihvati i da ga čuva. Ono kad je pobegao iz Ankare. Tako je i on... Tad se našao našu ambasadu. Da njega prebace iz Turske u Slovačku i sad se priprema specijalni tužilac. Prvi njegov zadatak, drugi dan kad je došao, otišli smo. Bilo je nas par koji smo sa Jocom Prićem otišli u Slovačku i Joca polako tri dana od Čumeta uzme jednu ozbiljnu izjavu na okolnosti njihovih zlodela. Osnova je bilo, pošto se u to vreme vodio postupak za otmice i dalje je bio živ na sudu, da evo novih dokaza da oni budu u sljedećoj nekoj varijanti pohapšeni vezano za te otmice, sad imamo nove dokaze i onda bi raščavali sve ove Čumetove druge priče, ali osnovi bi bilo to. Mi se vraćamo iz Slovačke, Bora je to malo pre objasnio, dodaće, pokušavamo da ih nađemo, nema ih na telefonima, nema ih kući, oni su svi u štekovi. Neko u ovoj državi u tom momentu nije znao da oni prate premijera. I da spremaju takvu vrstu zlodela. Tako je. Mile, Boro, još jedno pitanje. Koliko je uverljiva informacija, ajde da kažem, bar ako ništa drugo, pretpostavka, da su oni bili upozoreni? S obzirom na skori kraj akcije Svedok, to je ovo sve o čemu je Mile pričao. Jer po jednoj informaciji koja je do mene došla, Zvezdan je bio upozoren od strane nekog svog rođaka, koji je bio vojno lice, čuvajte se početak marta. Čuvajte se, hoće sve 13. da vas dignu. I da u tom trenutku oni idu ispod radara i nestaju. Ne znam je li to vas došlo. To je još jedna od priča koja je moguća. To je neka moguća, priča koju mi sigurno nismo imali, nismo znali, nismo imali nikakve... Ne mi je delovalo kao da su bili upozori. Pa... Mislim, ne bi se oni zavukli tek tako. I svi govore, stalno svi govore o toj polovini marta kad će doći da ih sve dignu. Čisto se vratili Jose Prijić i Milan Novaković i već i Slovačke, već i javnost naša bila obavešena da je zvanično Čume dao izjavu pred specijalnim tužiocem u našoj ambasadi i tamo, tako dalje, tako dalje. I sasvim normalno bilo da... Znaju oni što Čume zna. Upozorenja, oni odlično znaju šta Čume zna. Šta sledi. Šta Čume zna. Znači, neko upozorenje posebno ne treba. Tako. Naime, ja ću se vratiti znači, na današnji dan pre tačno 10 godina. Mislim da je baš ovo vreme otprilike bilo. Ja sedim u kancelariji i čujem se sa direktorom bezbednosti informativne agencije. Gde si mišliš šta radiš kada je tu sam? Ajde, kaže, dođi kod mene da piće. Dođe gore kod njega, sjede gore Miša Živaljević, Nenad Milić i Janjušević. Ja kažem, ljudi, ja sam došao ovdje kod vas, ja mislim da ste vi ozbiljna služba, da vi znate... Ovi su nestrljali tako? Ovih nema nigde. Mi posljednjih 10 dana nijedan glas nismo čuli od njih. Ama nijedan glas. Neka tišina je zavladala neviđena. Ja, rekao, nešto predosjećam da će se nešto strašno desiti, ali sam ja nemoćan.
Oni kao daj repusi, daj popij mi piće pa ćemo ovako. To je bilo 11. marta 2000. Znači, to je bilo, znači, današnji dan, tačno pre 10 godina, možda čak i ovo vreme dok mi sam sedio ovdje u sudi. I mi to pričamo i ostali smo mi, do kasno noću tu, pričali, ne zanimljuje ništa više nego ono što smo mi znali, a mi nismo znali ništa. Znači, nema ih nigde, oni su... Mi sad znamo posle Sablje gde su bili i gde su krili. Ali to vreme nismo znali ništa. Mi smo bilazi njihove adrese i gde stanio. Znači, nema šanse da iko posljednji mjesec znali. Od Limesa, od pustanja Bagzija iz... Saobraćajne milicije. Tako je, stanja saobraćajne policije, odnosno stanja suda, četvrtog suda. Više, ni više, nemamo ni jedan glas, niko ne znamo. I sad se pitaju i nas, kaže, kako ste vi to znali? Dva sata posle ubice Đinđića, ko je ubio Đinđića? Mi smo, nema su praćeni kao takvi, ali tako, tako je, tako. Ali ono što jeste zanimljivo jeste tih nekoliko pokušaja ubistva, pokušaj premijera Đinđića, pokušaj na Kopaoniku, pokušaj kod Limesa i ta sva njihova vrsta pripreme i sam način puštanja Bagzija. To je možda, ajde da kažemo, i omelo neku vrstu policijske istrage da on daje iskaz, možda tada da prizna ili ne. Pa vidite, mi se taj pokušaj ubistva sem Limesa prvi put čujemo posle Sablje, posle ubistva Đinđića, kad se nam Vukavša lica to ispričala. Međutim, kod samog Limesa svi znamo kako se dešavalo. Znači, dešava se da Bagzi s kamionom izlazi na ulicu, oni ga zaustavljaju, tu ne dešava se ništa, oni odmah zovu saobraćajnu policiju. Znači, obezbeđenje pokojnog premijera zove saobraćajnu policiju da, Bože, naišao neki čovjek sa kamionom, htio da nas ugrozi. Pritom ga ne pretresu, ne oduzmu mobilne telefone. Znači, kod Bagzi ostaje mobilni telefon, ostaje kartica, specijal taj njihov koji su koristili, brojevi telefona svih njih koji su učestvali u tom danu akciji, on to normalno baca iz kamiona, oni njega vode u Ljerbantovu ulicu da se njemu piše saobraćajni prijav za pokušaj nekog izgleda saobraćaja. Sumnjivo vlasništvo nad kamionom. Tako je, tako. To je bio put. I sticajem okolnosti, tog dana se čulo da neki Milenković Dejan iz Sučina, Sučinska, već koji je broj stanovo, da je on priveden i onda, pa kažem, pa ljudi, to je Bagzi. Mile kaže, Srete Lukić kaže, ljudi, to je Bagzi. Oni već Bagzi pustili. Već su ga pustili kao drugog putnika. I ovaj čovjek uzao telefon, zvao svog kuma da dođe po njega. Diže se frka, nađemo Bagzi na stanici. Razvire se interventne patrole i nađemo. I dovedu Bagzi u sub grada. Ja sam tog dana bio u Mađarskoj sa Milanom Bradovićem, posjetnik mađarskoj policiji. I dolazi, Bagzi se dovodi dole u sub grada. Ja nemam pojma, tu su već advokati, šta vi mene, ja da ubijem Đinđića, kako, znaš. Niko i od nas još, da budemo realni, ne može da povjeruje da neki Bagzi hoće da neki kamiončićem da udari Đinđića. Ta blinda, kad bi pogledala taj kamion, prošla bi kroz kamion. Da, ali cilj je bio da se zaustavi kolona. Malo i pokojni premijer u nekoj svoj izjavi u Banja Luci daje, kaže, teško da je to. Ne verim da je to. Samo da dodam, šta je tu bio osnovni problem? Limes se gledao kao Ibarska magistrala. I svi su se smejali, pa ne može on sa onim malim kamiončićem da napravi Ibarsku magistralu. Niko, sad bi se saznalo da su oni hteli to zoljama, da zaustave kolonu, pa sa strane zoljama. Tada se to nije znalo. I onda je bilo malo smešno da pokuša sa jednim malim kamiončićem, što kaže Bora, blinda Đinđićeva bi prošla kroz kamion. U tom realnom trenutku je teško... I onda Đinđićeva priča da on tu ništa nije video i misli da nema veze, ne plaši se da... I nastupa medijska podrška po svim novinama. Ono što jeste suština samo izveđenje atentata i ubistvo premijera Đinđića i kreće akcija Sablja, gde se mnogo što otkrivo. Otkrivio se mnoga zlodjela, nadali se i Leš Ivana Stambulića i mnogo što nismo ni očekivali, je tako u minudovskom vremenu. Dosta napada na Sablju, a građani su je, da kažem, doživjeli kao neku vrstu slobodne zone od kriminala u tom trenutku. Tako je ocenjeno svim anketama. A sad da redužimo oko toga. Sama priča oko izvođenja dokaza, predaja Zvezdana Jovanovića i način na koji je on odlučio da priča je specifična jedna stvar. Ja ću da ispričam kratkim crtama. Znači, kad smo dobili informaciju da je Zvezdan Jovanović izvršac, odnosno ubica pokojne premijera, ja sam normalno obavestio Mihajlovića, Svetana Lukića, došli smo to veće u vladu Republike Srbije i upoznali smo ih sa nekim našim saznanjima koja imamo. Onda je sad malo tu panika, frka,
šta, ko, kako, bilo razmišljanja da se kula bombarduje, pa bilo razmišljanje vojska naša neće, a zvaćemo NATO snage, pa onda kao nećemo to, nego ćemo mi da skupimo 500.000 ljudi, pa opkolimo kulu, napravimo živi zid oko kule, pa da zovemo njih da se predaju i tako dalje, tako dalje. Jednog momenta Sreten Lukić kaže, ljudi, dosta je bilo prolivanje krvi u Srbiji, kaže, dozvolite vi nama da mi to uradimo na naš policijski način. Kaže kao, evo, kaže, ja ćemo i Bora i Guri, na njih pozovemo rukovodeći sastav, ja sada pozovem kod mene na sastanak. I kaže, oni će doći svi i mi ćemo tu pokrasiti. Pa kaže, kako će pobiće vas? Pa kaže, ako ubiju nas, onda znajte da su bili... Negotovo. Da su bili Đinjića. I normalno, mi se vratimo u MUP, složimo se tu u vladi da tako radimo, dođemo u MUP, napravimo plan, donesemo tog dana naredbu da niko u gradu ne može da uđe sa oružjem. Normalno, Sreten zove telefonom tamo Gumara Maričića, kaže, vi tamo ležite, ne radite ništa, mi se ovdje ubijamo od posla, ne spavamo, ne idemo u kuće da spavamo, dođite vamo kod nas da se dogovorimo, da vas uključimo, da radite sa nama. I normalno, oni ujutru dolaze, su toliko bili sigurni u sebe, dolaze iz grada MUP-a. I sad, bilo je problem to da li će ostaviti oni oružje prilikom ulaska u zratu. Na prijavnici? Na prijavnici. Mi smo, ja sam lično mislio i Sreten to lično mislio da su oni toliko jaki i sigurni u sebe da će sigurno ostaviti oružje. Upravo se tako desilo. Kad im javila sekretarica da su prošli, da nikakvih problema nije bilo, da su ušli u gradu gore, da su ušli u salu za sastanke, došli smo ja i Sreten, ja i Guri, i njih pet, celogodišnji sastav, Gumar, Zvezda Jovanović, Krsmanović, Lečić, Miće Petraković, ne znam da li još neko bio. I počne taj jedan mučni trenutak. Težak sastanak. Težak sastanak. Sreten održe neku svoju akelu i kaže, ovoj Srbiji mora se nađe, koje god imao kontakte sa Zemuncima, ima da bude saslušan Bor, ako sam ja bio u kontaktu sa njima, i mene ima da zoveš na razgovor, i mene da sam slušavaš, tako dalje. Kaže, osnovno kaže da ne bi ja sad mnogo pričao. A pre toga, interesantna jedna stvar, Zvezda sedi preko puta mene ovako kao Miša, i gledaj me u oči. Sreta sedi tu na tom mjestu i gledaj me, Guri pored mene. I gledaj me nevjerojatno. I ja kupio vreme, vadim cigarete, zapalim, pitao on da li ja mogu zapaliti. Kao što je to može, on zapali, vidim Davidov. Rekao, Bože, rekao, šta je ovo, da li se meni pričinjava Davidov tamo sa lica mjesta. Ja i dalje malo nervozan, ne mogu da ga gledam, ne mogu pratiti njegov pogled, jer stvarno ima neki pogled, nevjerojatno, da. I ja njima kažem, kolege, I prije toga Sreten ih nudi šta će ko da popije, svi uzmeju nešto popiju, Zvezda neće ništa. Isto meni kaže, Boro kaže, šta je, kažem, kolega, mi smo pohapsili već neke ljude koji su učestvovali u ubistvu premijera Đinjića. U nekih priča spominjete se i vi, rekao ti Gumar, ti Zvezdane, ti Lečić. Mi da bi došlo do neke istine, moramo samo da razgovaramo. I normalno, kaže, Gumar izađi napolje, čekajte kolege civilu i pripadnici SAJ-a. Kad si izašao, onda aj Zvezda, najde Lečić i normalno već bio napravljen plan po kancelarijama u MUP-u da ih operativci, među kojima je bio i Mile i Ročko i ostali ljudi, da boje sa njima taj razgovor i tog momenta. Zvezda je bio toliko sigurno sebe, kad smo mu saopštili zbog čega smo ga, kaže, ja nema šta pričam, vodite mi u zatvor, kaže, vam prvo mora da skineš uniformu, sramota je da ideš u uniformu, dvorkaš u uniformu, i tako dalje, tako dalje. I mi smo odredili pritvor. A kada je odlučio da progovori, faktički, da počne da priča o svom učešću? Jedno tri dana posle. On je negirao učešće, on je negirao kriminogenu priču. On nije htio pričao ništa. Tog momenta nije pričao ništa. Niti sa njim. Mi je li išao tamo da ga posjeti u zatvor, da ga obilazi, tako. I posle dva, tri dana upravnik zatvora zove, telefonom kaže, hoće Zvezda da priča. Ode Mile i Milović ode tamo u zatvor i on ispriča tu priču koju je... Jedan put pa sa advokatom, drugi put. Tako je. On je negirao učešće u zemunskom kriminalnom klanu. A vidi, Zvezdan... I govorio kako iz patriotskih nekakvih razloga... Prva dva razgovora bio vrlo krut, do duše drugi se već malo opustio. Treći razgovor, dođe sa nama Joca Prijić i mi napravimo tu jednu. Joca, mi kažemo, mi smo policajci, mi ne možemo mnogo da ti obećamo, ali će doći tužilac, pa će on sa tobom da razgovara koje ti neke
možeš pogodnosti da dobiješ. I on mu predstavi za koje delo, šta, kako možemo da mu pišemo. I kad je otišao i oca Prijić, nekako drugačije je sa nama razgovarao. Maltene smo se prijateljski pozdravili. Onda imali smo sreću. Aca Jovanović je bio upravnik zatvora. Posle toga dođe Aca Jovanović kod njega da ga obiđe kao najvećeg. Da ti treba nešto, šta ti treba. Šta ti treba, kako mi mu obećamo, ispunimo što smo mu obećali, da mu zaštitimo porodicu, da ćemo tamo ispred njegove kuće staviti patrolu i ona mu, i omogućimo njoj posetu i ona mu to priča, da smo vrlo korektni, da ih čuva patrola milicije, da im se ništa ne dešava. I onda je odlučio da kaže... On kod Jace... Ta žena, advokat mu je rekla, čuti, on je rekao, po onome što Račko priča, on je rekao, ne, kaže, ja sam s momcima se dogovorio. Ja sam momcima hoće da će ispričati, to je isto. Ispričat ću. I ova žena koja je potpuno korektno radila svoj posao, šta da mu radim, hoće i... Dobro, i on je ispričao samo učešće i tako dalje. U svim detaljima. U svim detaljima. Operativno otkriveno, odakle je ubijen Zoran. Sve. U svim detaljima. I tog dana mi, znači ujutru, kad se Mile vratio iz zatvora, kad mi je ostavio belešku na stolu, ja odem MUP, poznam rukovodstvo MUP-a sa izjavom od Zvezdana Jovanovića. Već je bilo frka, daje konferenciju štampu, daje Zvezdana priznao, a mi još nismo bili uzeli izjavu po ZKP-u prisustva advokata i tužioca. I onda je bila frka da Zvezda ne sazna za to, da ne daje mu novine. Mi smo mu običali da ćemo zaštititi od medija. Da, da. A ujutru, ne možeš ti da politiku sprečeš da oni to ne... I tog dana slicam u kolesi nađemo pušku s koje je Đinjić ubijen. Slučajno nađemo pušku. Na Novom Beogradu. Na Novom Beogradu tamo. Jer nam je Đura Mute ispričao da je neki odnio pušku tamo da sakrije kao kod Hale Limes. Međutim, po njegove procene nije mogao otići do Hale Limes, nego je tu negdje u blizini. I ekipa operativa se iz UPOK-a. Mi smo tada planirali da uzmemo i... To ne je oko Palate Srbije tamo. Tako je. Da uzmemo školu iz Kamenice, da uzmemo brigadu policije, uzmemo sve policajce, da frontalno rasporedimo, da predažemo taj teren ceo da bi našli tu pušku. Od operativci iz UPOK-a i nađu u nekom žbunju tamo u torbi puška. Guri, pošto ja i Mila ne znamo ni kaka je to puška, Guri ode tamo na lice mjesta i kaže jeste to ta puška. I... Veštačenjem je nakrenuo. Kaure su već nađene ispod prozora u Ljeprotovoj. Zvezdan je ispričao da je pucu iz te puške na Fruškoj gori, vode ga tamo Mile i kolega vode ga da pokaže tamo i tamo nađemo i čauru i novine u koje je on gađao i ta čaura odgovara čauroma koja se urađena od Mila Ljeprota i poklopi se, bukvalno priča. Na Fruškoj gori je bilo tako zvano upucavanje. Tako, da on vidi pušku kako... Proveravao da li je snajper upucan kako treba. Zvezdan prihvati da nas vodi na mesta koja je priča. Znači, pa nas je vodio kod Skupštine, nam pokaže ono mesto, pošto se pričalo da će biti velika rekonstrukcija događaja kod vlade, tamo nas nije vodio, tamo je sve poznato, nema šta da sve se znalo, onda nas je vodio kod Hale Limes. Mnogo je bilo misterije, zašto su vrata bila zatvorena, pa znamo da li je ovo, da li je ono. Kod Hale Limes nas vodio da nam pokaže mjesto odakle su treba... A Bekaljičko brdo? I onda je, da, vodio nas na Bekaljičko brdo, nam pokaže onu poziciju i onda kaže, a hoćeš nam pokaži Frušku goru gde je upucao pušku, idemo. I odemo tamo. I on stvarno nađe mesto. Vreme advokat njegov sa nama. On je prihvatio, ona je došla po službeno družno, on je dao punomoć kompletu, jeste uredno. I ona je sa nama. Idemo tamo i ona nađe to mesto i pokaže im nađemo metu u kojoj je gađa. U stvari to je bila jedna ukrštenica sa rupom. Onda se vratimo na mesto gde je pokazao dakle pucao i oni sa ovim metal detektorom nađu čaura. Čaura odgovara čaurama koje su nađene na ubistvu Đinjića, odgovara ovoj puški prema tome. To i dobro, kasnije obavljeno zapečaćeno za sva vremena. Došlo je do nekih, ajde da kažem ovako,
čudnih posle takozvanih priča od posle akcije Sablja, da je Đinjić ubijen iz Birčaninova i da je neki pobjegao na motoru, koje kakve gluposti, tako su pričale. Kakve su priče bile. Dobro, to je sve bilo u okviru medijske logistike, ubicama. To je sve bila stvar, da prostite, ovih advokata konsiljera, jeli, njihovih, koji su, kako se to izrazio, Đure Mutavi ili Vukojević, peglamo iskaze. Ono što jeste važno, ali ubijen je Kujo Krještorac, koji je bio, ajte da kažemo, možda jedini koji ih je video tako i mogo neke da prepozna. On je dao neki iskaz. A on je dao iskaz da je prepoznao Vladu Budalu. Vlada Budala je prilikom atentata, on je bio u automobilu admirala Gepard i čekao ih ceo dan da oni završe posao i da dođu. To je trajalo 3 dana. Vlada sedi u automobilu, ne mrda i čeka kad će ovi da istrče, kao što se i desilo 3. dana. Kujo Krestorac ih je video i prepoznao njega. Pošto je on hteo da parkira auto, Vlada je izašao, ne može ovde, ne može da ga ne blokirao, da bi imao prostora da brzo istera auto, i on je posvedočio da je njega prepoznao. Kasnije je ubijen, razlog. Ostalo je da je ubijen zbog toga, ali ja... Teško je sad ako je već dao iskaz na ZKP i po svemu, mislim, zašto ga ubijati, nije jasno. Cela stvar je ostala... Navod, ima neka priča da je on ima neke prodavnice, da je bio neko minusu, da je... On je bio trgovac čovjek. Ubijen je i svedok Vukojević. Vuk, što je nedopustivi propust Ministarstva unutrašnjih poslova, ja se izvinjavam. Izgovor da Vuk nije hteo obezbeđenje ne vredi ništa. On ima da ima obezbeđenje, hteo, ne hteo. Jer je za jednu državu užasna bruka da joj se ubije svedok saradnik ljudi. Mislim, to je nedopustivo. Malo ćemo sada ovde izaći iz ove priče same Sablje i tako dalje i tih hapšenja. Videli smo da su se oni razbežali koje kuda po svetu. Sad neki su uhapšeni tek pre neku godinu i tako dalje. Vidimo povezivanje sa, ajde kažemo, grupom Luke Bojovića. Vidimo različite vrste veza. Ono što jeste suština priče jeste da je... Eto, posle Sablje usledila jedna druga politička klima 2004. godine, jedna druga vrsta priče u odnosu na same te događaje. I da ste vi, eto, prilikom saznanja oko toga gde se nalazi Bagzi, faktički smenjeni od ministra Jočića. Kad ste mu rekli da znate gde se krije... Znači, u Srbiji dolazi do promene vlasti. Sećamo se izjave ministra pravde Stojkovića, kaže da treba ukinuti specijalni sud i specijalni tužilaštvo. Milošević kaže da treba voditi Milošević srbu... treba... Milošević kaže da je optužnica sa sakrenim nogama. Jočić kaže da će ponovo neka naknadna istraga da se vodi povodom ubistva Đinjića. Pa će Legija sve kao da kaže kad bude... Iznova, ja. Milošević poručuje po novom začu, kaže Bori da Zvezdan Ivanić nije ubio Đinjića, da Đinjić nije ubijen iz Edmela Grepeta, nego iz Birčana broj 6, da je ubica seo na neki motor i otišao u neku ambasadu. To mi dolazi moj vozač i kaže mi, ja ga normalno... Puna štampa je bila tih njegovih izjava. Dešava se to da mi posle svega toga, svaki od njih koji su bili u Beksu, formirali operativne radne grupe koje će tragati za njima. I jedna operativna grupa koja je tragala za Bagzijev, zbog nekih saznanja koja su imali tamo, da se jasno Bagzijeva čuje sa njim, da dolazi vrlo često, dolazi u poštu. I onda smo mi ogroman trud uložili da vidimo koliko taj slučaj ima tih međunarodnih komunikacija. I to je ogroman broj. Onda smo nekako uspeli i na sreću našu da lociramo vreme kad jasno ide tamo u poštu kod nekog Bagzijevog prijatelja. Da to malo ipak... Susili smo i volili smo otprilike neki broj telefona gde smo sumnjali da je sa koga se Bagzij javlja. U Grčku? U tom razgovoru jasno kaže da će ići tamo u Grčku da ga obiđe. I normalno nama divota, sad ćemo propratiti jasno do granice. I normalno propatimo je do granice, ona je otišla tamo, ujutru se javlja, ona deće svoje na fiksni telefon, javlja se da je Srbija tamo, da je dobro i evo vam tate, da tata sa vama malo priča. I normalno sad znamo lokaciju gde se nalazi Bagzi i jasno. I broj telefona za ubuduće. Normalno. I ja sam sretan, normalno mene, sadašnji načelnik uprave kriminalističke policije, Milović, obaveštao šefe, našli smo, radili smo veliku stvar, molim ti, idi vidi tamo kod ministra, da idemo tamo u Grčku, da ga ukapsimo, da ja normalno okrećem ministra Jočića, sekretarica kaže, Boro, posle nekog petog puta, kaže, ja imam utisak da on s vama neće da priča. Kaže, što neće samo da priča? Zove Milošević, kaže, ti ne pripadaš meni, kaže,
jer UPOK nije pripadao istorijalne bezbjednosti. Bio sam vezan za direktor kabinet ministra. Zovem učenika Gero Mitrovića, koji je bio načelnik uprave krimičke policije. Kažem, Gero, imamo Bagzija tamo. Daj vidi, dole sa Jočićem, ti dole kod njega sprati ispod tebe. Kažemo da bi bilo dobro da odemo tamo da pokažemo kolegama Grcima ko je Bagzi. Da, Bagzi može da ispriča još neko krivično delo za koje sigurno zna. Samo ga treba pitati i da napravimo celu priču pre nego što dođe. I, međutim, od toga nema ništa. Jedan dan, dva dana, tri dana, pet dana prolazi. Meni ova radna grupa svaki dan visi za vrat. Šefe, šta je to, kak je to način? I ja iskoristim jedan kolegi sastanak koji je bio kod ministra, gde jedan put nedeljno je bilo redovno informisanje šta je koja služba tokom prošle nedelje uradila. Ja govorim, gospodine ministre, imao bi neke potrebe da sa vama razgovaram, ali nije za šire informisanje. I on čuti, ništa, završi sastanak, kaže, general Banjac nek ostane ovde. Ja normalno izađem kod sekretarice, kaže, Dragana, rekao mi je da izađeš hodnik. Ja u hodniku čekam 2,5 sata, O Bože! Pušim cigare, nervozan i besan i ljut. Posle 2,5 sata, znači niko ne ulazi kod njega tamo u kancelariju. Ja sedim tu ispred vrata njegovih. Niko kod njega nema. Zovem on i Milošević i vidim gomila papira nekih na stolu. Kaže, zvolite generala. Ja kažem, znate, ministar, radili smo to. Mislim da je bilo dobro se mi čuje sa vašim kolegom u Grčkoj da odemo tamo. Da, Bagzija ukapsimo, da, Bagzija možda ispriča, da celu priču zatvorimo. Kaže on, gospodine Banjac, ja nisam zadovoljan s vašim radom. Zato što znate gde je Bagzija? Ja kažem, dobro A to nekako sledi sad. Ja nekako zbunjen, stvarno, nisam očekivao takvu reakciju. Preko jedno, dobro, mogao sam ja, sad kupio neko vreme, mogao sam možda malo bolje, malo više, Ne kaže, osnovno nema šta ja sam da pričam. Evo, ja ovim papirima imam da ste vi sprečili rastrljavanje nekih ubistava. Kažem, ja? Kaže, vi? Kažem, Bora Banjac nikom nije oprostio nijedno krivično delo, a kamoli ubistvo. Kažem, ja sam moram smeniti. Kažem, ministar, činite veliku uslugu ako me smenite, jer ovako više nije funkcionisalo. I tako se završi priča, zašto se zove Bagzi? I kažem ja sada Milović, kažem Milović, ti nijesi naša Bagzi u Grčkoj, ja bi još bio načelnik UPOK. Evo, Mišo, kada se setimo tih događaja, uključujemo gospodina Novakovića, objavio si transkripte koje se odnosi na razgovor advokatice, je li tako, oslobođenci pred apelacionim sudom, je li tako, za to vrstu tužbe, u konačnom smislu. Da, to je vrlo jedna čudna priča, zato što je... Ona je tražila da se čume optuži za ubistvo, tako, Gavrilovića. Da. Iz specijalnog suda i tužilaštva 6 puta odbijeno 3 različitim sudovima, uključujući i apelaciona veće, da im se da taj dotični dokument, dakle, reč je bila o audio snimku i prepisu, za koji pozitivno znamo da postoji. I sud je i tužilaštvo su priznali da postoji, ali ga ne daju. Jedan sud ne da drugom sudu. Pa onda okružni sud ne da apelacionom sudu, što je već onako malo donekle neuobičajeno. Malo čudno. Malo je čudno. E, onda sam ja u jednom trenutku bio uveren da je mora biti da je to zbog toga što je taj razgovor presretnut ne na baš najlegalnijoj bazi, mislim, već kako se radilo u ono vreme i trajala. Dobro, ali utvrđeno je vrlo stojno. Osle nedavno doznajem da je to urađeno po urednoj naredbi istražnog sudije Lazarevića, ako se ne varam. Imam ja čak i njegov dopis i broj te naredbe i sve. Međutim, oni iz nekog razloga to nisu hteli da daju. Onda je, naravno, apelacioni sud na kraju odlučio da, pošto ne može da dobije oslobađajući ekskulpatorni dokaz, da me pusti iz te parnice već jedno, to se 8 godina vuče ljudi. Pritom, taj sudski postupak je bio užasno traljiv. Ja sam jednom prilikom morao čekam preko 2 godine na ekspediciju i dostavu nekakve prvostepene presude koje će biti ukinuta. Ali taj transkript se sam naslanja na to otprilike zašto je gospodin Banjac smenjen. Tu sad dolazimo na najzanimljiviji deo priče. I tu je jadna Biljana Kajin i zapravo sporedno lice. Ima tu nekih malo glavnijih lica. Po nalogu vrha vlasti se govorilo. Što ćemo videti? Tek iz Bagzijevog iskaza na sudu kao svedoka saradnika. Jer ja kad sam pokazao taj odlomak
iz tog presretnog tog razgovora, mojim izvorima iz tužiloštva policije i bije, oni su svi rekli, i tužiloštva naročito, kad su pročitali to, to je 10 redova. To je početno i nosi oko. Pa ja sam kažu, ne da je tako, ne, Voro nikad. Ne, a vi ste tuživani? Da, ja sam već bio smijen, tako da nisam mogla da... Ne, ali svi su onom pokazali prstom na Boru. Nije Bora, ljudi, evo, kažem sad celoj publici, nije prizna, Bora, neko drugi. Pre neki dan smo se prvi put neću da priznam. Ono, ja moje izvore čuvam i zato je, sam ozbiljan novinar. Da li je samo bila, završim, šta je bila prežaže. Ideja da Buha izgubi status zaštićenog svedoka, da se suđenje vrati na početak ili šta? Ideja je bila da se upravo po liniji propagande koja počinje od ubistva Momira Gavrilovića, Demokratska stranka na bilo koji način, pa makar i preko Čumeta, optuži da je dala ubiti Momira Gavrilovića, jer da je Momir Gavrilović donosio u kabinet Koštunice, Bog zna kako kompromitantne detalje, za koje se kasnije ispostavilo da ih nije donosio, niti ih je bilo. Momir Gavrilović Gavra je išao tamo da vidi sebi da se ugura na trgu policiju ili državnu bezbednost nešto i to je rekao svom drugu, ovom Zlatku koji je sad šef, bio je šef osiguranja u Delti, zaboravio se kada se čovjek preziva. Kad ga je sreo na stepenicama, izlezeći to popodne, iste večeri će biti ubijen. Rekao me, šta će ti tu pita ga ovaj? Pože, što vi ima nekog posla za mene gore. Ali, budući je doktrina, ono, dogma Demokratske stranke Srbije, da budem potpuno otvoren, bila da je Demokratska stranka i Đinđić i njegova narkomafija da su ubili Momira Gavrilovića, jer da ih ne bi iskompromitovao okolo, onda su oni po tome gazili, jadni već kakvi su sektaši i zatucani, zaključno sa onom čuvenom izjavom sudski uglavljenog lažova ovoga Dejana Mihajlova. Ono, ako se ne kaže ko je ubio, mi ćemo reći. Mi ćemo reći, pa kad su ga zvali na sud da im objasni... Politička borba. Onako, izvinite, kada to je u žaru političke borbe, pa mislim, ono, stvarno. I sad ta priča ide dalje, mišli. Ima to, kad se pažljivo pročita taj vrlo dugačak Bagzijev iskaz u svojstvu svedoka saradnika na glavnom pretresu, tu ćemo da vidimo šta se događalo kod raznih advokata u kancelarijama. Kako su Bagzija nagovarali da u kameru, doveli su čak i nekakvog snimatelja, kome je inače Duća Spasović kupio kameru, da on njega uslika. A šta je trebalo tu da bude? Šta trebalo je Bagzi da ispriča. Do čega da dovede to? Ne, Bagzi je trebalo da ispriča da je trgovao heroinom po Đinđićevoj i Čedinoj instrukciji. Onda se taj advokat isprepadao jer da će se na tom snimku prepoznati unutrašnjost njegove kancelarije. Pa su hteli da se slikaju napolju. Onda je Duća podviknuo, jeste normalni, to je bilo u trenutku kad je Bagzi već on uspio da se izvuče ono, nakon limesa. To se događa u tih nekoliko dana. Jeste normalni, kada prepoznaće ga neko. E onda počinju udvaranja iz Beograda dok Bagzi sedi u solu. A Bagzi je u solu zbrisao iz Meljaka, ako sam ja dobro razumeo, preskočujući u ogradu kao pametan čovjek. Ovi su se suprotstavili policiji. On je nekako stigao do Soluna. Mi nikad saznali kako je stigao, s čijim papirima, s kojim parama, to nam je otprilike jasno. E, Mišu, dobro. Samo da završimo ovo. Iz Beograda dolaze sablažnjive ponude, tipa, e, znaš šta kaže, mi ćemo tebe da prošercamo u Beograd, pa će ti sve da ispričaš, ima da te zamotamo u zavoj, te stavimo kola hitne pomoći s lažnim papirima i Bagzi, koji nije glup čovek, shvatio u jednom trenutku da ovi njega rado će da ga ukante. On, da je pristalo na to, ostao bi zakopan u nekoj šumi u Makedoniji. Nikada bi inače. Znači, ko je njemu radio o glavi, sad vi izvolite, donosite zaključke. Ono što jeste suština priče, jeste i predaje Ulemeka Legije i specifičan način i odnos prema tome, umjesto da bude prosuđen tako nekom operativcu, istražnom sudi i tako dalje, tako dalje. To se završilo sa nekim slavljem tamo. Pa, to je bilo otprilike, čini se, 2. maja. Jeste. Da, 2. maja je bilo. Ja sam bio tada na u Crnoj Gori na tom odmoru, vikend odmoru. Mene zove Guri, kaže, Boro, kaže, Legija se predao. Kaže, daj bre, koja priča da se Legija predao? Kaže, evo mene zovu, kaže, moji, idem ja gore, kaže, pa ću ti javiti, znaš. Kaže, molim te, javi mi, znaš, odmah. Guri se čuje sa komandantom svojim, kaže, jeste Legija, čovjek ga prepozna ovaj. I Guri dolazi gore i dakle kreću direktno u kabinet kod načelnika restora javne bezbednosti kod Miloševića.
Da uzgled, Borovo, prosti, Guri se javlja telefonom, jer on krenuo u gradski sup. Tako. U proceduri. Prošao prvo gore na lice mjesta, kod Legine kuće. Da, stavio ga u auto i sad on ide u gradski sup i on se javlja ministru. Ministar kaže, ne, nekaj nemoj u gradski sup, doće kod mene. Tako je. I dolaze gore kod Miloševića, sad tu, ja se čujem ponovno za godinu, kažem, jel to Legi, kaže, jesam, kaže, vrata, ali je Savije, znaš, ovaj, i pijan, i... I zarasto i njih. Zarasto, sad će boješ. Kaže, ne, dobro, ovaj, šta? On kaže, rečeno mi je, znaš, ono da ćuti. Ja okrenem ovaj Milovića, Rodoljube i ovaj moje kolege, čujem sa Gerom, kaže, meni Gera, pošalje dvojicu tvojih inspektora u subgrada da ga obradimo normalno, da se utvrdi pre svega njegov identitet, da se uvije taj neki kratak razgovor i da se postupi u naredbi specijalnog suda da se odvede u zatvor. Međutim, ovaj, mene zove Ročko 12, ja sad kao šefe, još nas niko ne zove, nema Legije dole da dođe u sub grada Beograda. Ja ponovo zovem gore, više mi se niko i MUP-u ne javlja. Dobro, ja tek ujutru čujem da je on direktno iz kabineta ministra, gde su bili prisutni načelnik resora, javne bezbednosti, ministar i šef BIA i ministar pravde su sa njim obavili neki razgovor. Bilo i nekih novinara koliko čujemo. Čuo sam i to. Nije potvrđeno. Nije potvrđeno, ali ja mislim da je Tinić bio samo da bi Milošević dao neku ekskluzivnu izjavu za predaju Legije, tako dalje, tako dalje. Elem, dolazi taj ponovno neki kolege u MUP-u Srbije i sad tu nastaje malo neka čarka između Božovića i ministra Jočića. Božovića nisu kao pomoćnika ministra upoznali da li je zbija Legija tu, nije tu. Dana i Vuga pitali da li je Legija predao, on čovjek ne zna pravu informaciju. Ona tu dolazi neku sukobu između Jočića i jednog momenta Jočić kaže, ma uopšte nije bitno gde je bio, ni s kim se je družio, bitno je da on veri ovoj vlasti, da se on predao ovoj vlasti, zato što ima poverenje. I sutra sve novine pune. Legija se predao jer veruje vlast. Legija će sad ispričati sve, ispričat će pravo istinu. Pa ćete da vidite, paš će nebu na Srbiju, sve. I bukvalno sad mi koji smo tu radili, Boga mi, šta sad Legija da kaže? Koju pravu istinu kada je kriminalistička obrada prošla istinu? A mi koji smo radili taj predmet znamo istinu jednu i kažem sad koja li je sad druga istina? I bukvalno taj sastanak tako prođe u tom nekom hvalospevu od strane i ministra i načelnika resora da je bukvalno svi problemi su rešeni. Da li su oni, gospodine Novaković, napravili malo te ne proslavu sami sebi što se on predao, što ima poverenja u tu vladu, umjesto da se izvrši istraga, gde se krio i da li bi u slučaju da je ta istraga sprovedena, gde se krio, bilo moguće da se iz zatvora naručuju ubistva, na primjer, svedoka Vukojevića ili drugih, neki su, tako, čujem da su neka ubistva, čak i zatvora naručivana od strane Legija. Legija je ispričao da se krio tu u nekom tajnom mjestu u okviru kuće, što je sasvim moguće. Ispričao je kad je došao, pomerio je taj deo priče. Milo, ja se izvinjavam, mi imamo svedoka iz Gruda, konobara, koji ga je video par dana nakon 12. marta u Grudama, kako sedi sa nekim svojim bivšim legionarima i dripcima, lokalnim gangsterima iz Zapadne Hercegovine. Onda ga je hrvatska služba ispratila negde do Splita ili Rijeke i tu mu se onda gubi trak. Onda, dobro, to je moguće. Da se preda takav jedan broj jedan čovjek begunaca kojim se traga, a da se ne uđe u tu kuću, da se vidi to mesto, da se vidi gde se krio, šta je radio. On je bio stvarno, Bora što kaže, zapušten, duga kosa, brad. Oni su da bi ga ulepšali za prvo snimanje. Doveli su frizera dok su čekali da dođu ove glavešine koje su ga saslušavali u MUP-u. Došao je frizer pa su ga ulepšali da mu učine, da ne bude kao Husein Sadam iz rupe da je izašao, nego da je to čovjek koji će da reši sve, koji će da kaže sve. Znate šta je rekao. Na kraju smo vidjeli tog suđenja, malte nije rečeno gotovo ništa, ali sam taj odnos prema toj istrazi gde se krio i kada se krio je neverovatan. To je ono što mislim... Vrlo je važno, moram da dodam, vrlo je važno, Peđa, da se trebalo je rekonstruisati njegovo kretanje, jer njemu je jedan po jedan lažni pasoš propadao i posle mi pričaju kolege iz Hrvatske neke koji su dobri sa hrvatskim službama, da su Interpol po potrebnici je bio stalno za njim u zagašenju od nekih 7 dana.
I onda mu jedan po jedan lažni pasoš bio provaljen, morao da ga se oslobode, nije moglo da dođe do para u bankama, što je vrlo važno, jer bez dokumenta ne može. I na kraju sve ono, došlo je dotle da je ostao bez kinte i s poslednjim parama se vratio ovamo. Ja ne znam šta bi mu gospođa Aleksandra rekla da, je, da ju je pitao, ali nekako slutim. Dobro. Da je bila ona kuća, ne bi se ni predao. Da je bio kuća, ne bi se ne, da je Aleksandra bila kuća, ne bi se ni predao. Dobro, ono što jeste specifično jeste ta vrsta priče na koji način se, na koji način se odnosilo je prema samom sudskom postupku i suđenju kasnije, koje je proizašlo iz istrage i tako dalje, razni niz obstrukcija i mogućih tumačenja drugog tipa, što eto, ajde, da kažemo, ipak nije zaživelo. Ipak je zaživela neka vrsta priče da se dođe do ono što jeste suština. Da li je otkrivena uloga Ulemeka ili takozvanog Legije, kako ga zovu, u vrsti tih otmica? On je bio kreator tako tih ideja na neki način. Šef te grupe, tako? A zajedno sa Dušanom Spasovićem, on je kreirao, on je odlučivao. I bio posrednik u isplati. I uveć, pa to je najlepši neod. I u većini otmica se on našao baš na, tamo da bude uz porodicu. Znači, kod otmice. U sporodicu otetog, je li tako? Tako je. Da, bude na usluzi. Kod, ja ću vam pomoći. Kod Bojane Bajrušević je bio, on je bio ponudio obezbeđenje, ona je to prihvatila i znao je svakog momenta šta se radi, kako se radi, kako se skupljaju pare, koje su namere porodice. Tako je isto bilo i kod otmice Miškovića. On je kao komadant JSO ponudio svoju pomoć i bio je u kabinetu, u štabu, za vreme otmice Miškovića. A tek kod Milije je posebna priča, kod otmice Milije Babovića. On je non stop od početka do kraja bio u kući, nosio pare, svakog momenta znao. Kad su se dale prve pare... Znači nosio pare sam sebi, malo trenutno. Kad su se, pa, kad su se dale prve pare, tih nekih 5-6 miliona eura, i misle su pustit će Miliju. On je sugerisao, ne, lako se skupljaju pare. Biće još par. I onda je Milija nije pušten, došao je novi zahtev, mora još ovoliko. I onda je ponovo još sljedeći 20-ak dana skupila se nove pare. Zanimljiv pristup, jedan specifičan što se kaže, ali je zanimljivo i to što je to rađeno, aj tako da kažemo, iz vrha države, tako, iz vrha resora, malte ne, državne bezbednosti iz jedne jedinice koja je bila izuzetno moćna u tom trenutku i sad. Koja vrsta, eto da kažemo, koja vrsta moći može biti obične, tako zvane, kažem, ajde, resora javne bezbednosti, da operativnim radom dođe do tih saznanja, a vidimo koje su sve prepreke bile na tom putu. Nije bilo jednostavno, tako? Bilo je teško, ali nas je i Bog pomilo i imali smo i sreću u pronaženju tih svih dokaza koji su bili relevantni za ovaj postupak na sudu i na kraju krajeva. Ja bih imao tu još jedno potpitanje. Na osnovu tih dokaza, oni osuđeni su i pravosnažne presude njima izrečene. Ja bih imao potpitanje. Odnosi sa državnom bezbednošću, odnosno kasnije sa BIA. Ja sam se naslušao od mojih prijatelja policajaca da se od državne bezbednosti odbija nije dok nisu došli Miša i Guta Živaljević, da se nije moglo dobiti ništa. Onda je Mile u jednom trenutku na promociji knjige rekao da su oni recimo u Ćuruviju uradili do minut ili 30 sekundi pre ispaljenja prvog hica i da su onda udarili glavom u zid koji se zove državna bezbednost. I dan dan. Ako se dobro sećam. I dan dan. I dan dan. I znači tu je kraj taj priče. Taj se zid teško će se probiti. Da. Bez obzira na Vrana vrani oči ne vodi, razumem ja njih. Da. Hvala na gostovanju. Evo, poštovani gledalci, nažalost, evo, tu smo na kraju emisije. Mogli ste čuti mnogo toga što niste znali, a ono što... Mogli smo malo da produžimo. Sada vesti u 22 sata. Ono što želim da kažem, čitajte knjigu Otmice zemunskog klana, gospodina Mileta Novakovića. Obavezno, sjajna knjiga. Mnogo ćete više naučiti i pročitati stigre, što smo mi uspeli da kažemo, a rekli smo dosta večeras. Prijatno veče, gledajte vesti u 22 sata.